gospodin Milinić, izvolite. Na poslednjoj sednici Skupštine grada u okviru odborničkih pitanja, Saša Milinić, odbornik Zajedno za Šumadiju, istakao je da lokalna samouprava ne poštuje zakon o informisanju, prema kojem ima obavezu da građanima obezbedi pravo na javno informisanje i ne shvata koliki značaj za grad i građane imaju mediji. On je gradonačelniku Kragujevca postavio pitanje kada će biti raspisan konkurs za projektno finansiranje medija, s obzirom da je prethodni poništen zbog neregularnosti. Reagujući na činjenice koje je Milinić izneo, gradonačelnik Kragujevca Radomir Nikolić rekao je da nije kriv za obaranje konkursa za finansiranje medijskih sadržaja, a koji su od značaja za grad i građane, već da su za to odgovorna novinarska udruženja, jer nisu htela da postave svog člana za komisiju. Sva velika udruženja novinarska su odbila da konkurišu, pošto je to paralelno dva konkursa, jedan je za komisiju koja određuje i ocenjuje projekte, a drugi je za samu dodelu sredstava. Udruženja, pošto moraju biti nezavisna udruženja koje se javljaju na taj konkurs, se nisu javila i nismo imali tri člana komisije, zato smo poništili konkurs. I ne zato što smo mi navodno svesni toga da nije u skladu sa zakonom, već zato što jednostavno nije bilo dovoljno članova komisije. Predstavnici nezavisnih medijskih udruženja istakli su da Radomir Nikolić nije ispoštovao zakon o javnom informisanju i oštro su osudili njegovu izjavu u kojoj krivicu prebacuje na njih. Mislim da je potpuno nekorektna i netačna poslednja izjava Radomira Nikolića i prebacivanje odgovornosti za neraspisivanje konkursa u Kragujevcu na koaliciju novinarskih i medijskih udruženja. Mislim da je jako važno da se istakne da smo mi pre raspisivanja spornog konkursa više puta upozoravali gradsku vlast u Kragujevcu da raspisani konkurs nije u skladu sa zakonom o javnom informisanju i medijima, jer u njemu se ograničava pravo učešća na medije sa sedištem na teritoriji ovog grada. Stav medijske koalicije je zapravo da mi ne učestvujemo, odnosno ne šaljemo, ne kandidujemo svoje članove u konkursne komisije koje su sastavljene u gradovima koji ne poštuju zakon. Iako zna šta zakon propisuje, gradonačelnik Kragujevca ipak ga ignoriše i najavljuje da će i naredni konkurs raspisati na isti način kao i prethodni. Svakako ćemo raspisati novi konkurs, ali iskren da budem, ja ne verujem da će uslovi konkursa da se razlikuju u odnosu na prethodni. Pa udruženja ne moraju da se jave. Svaki put kad se ne jave udruženje i nemamo dovoljno članova komisije, štete medije, štete svoje kolege koji bi taj novac mogli da dobiju od grada Kragujevca. Znači, nismo mi krivi što nije konkurs uspeo, već novinarsko udruženje koje se nisu javila na konkurs. Ja zaista ne znam zašto gospodin Nikolić uporno želi da suprotstavi kragujevački mediji, ima medijsku koaliciju, mi nemamo nikakvog razloga. Naprotiv, mi bismo voleli da se konkurs što pre raspiše, da mediji što pre dođu do para i da građanima omoguće objektivno i pravovremeno informisanje. Dakle, naši motivi su sasvim jasni, a o motivima gospodina Nikolića, kao što rekoh, ne bih da spekulišem, ali mi se čini jako čudnim da on bez obzira na naše upozorenja i dalje istrajava na tekstu konkursa koji očigledno nije u skladu sa zakonom. U koaliciji novinarskih udruženja ističu da su oni u svakom gradu gde nije ispoštovana zakonska procedura reagovali u skladu sa zakonom, koji predviđa da konkurs mora da se odnosi na medije sa teritorije cele Srbije, a da komisija kasnije odlučuje ko će dobiti sredstva. Oni još kažu da ne vide šta je u tome sporno i zašto jedino gradonačelnik Kragujevca odugovlači i odbija da raspiše validan konkurs za finansiranje medija.